dedim ders düşerim ben evde diyeceğim. Sonra kafam benim kamera dönüşüm. İdim oğlum. Evo ga atam. Da ya o. İzlade adam sosyem. Apamı. Sana dedim sen bunu kıyak. Tu evo bu kadar da olsun. What the fuck. Atı da bir kucu. Novu kucu. İma tri kucu buce. İma tri kucu buce. Smeri se. Ovo sve pa si čuvali. Dogu, ne vidim dogu. Idemo... Šajnc. U Pradonic, ovo sad smo na kraju. Neki mali, pogledaj. Ljudi, ne vidim. Ljudi, gotovočka. Cijela ne bi znakinje. Ljudi, to sam slade. Od ove dve bi znakinje. Ljudi, ljudi. Eno ga tamo gazda. Tamo su. Pusti ga, nemoj, neki ljudi ne možemo da vam pokažem. Kako je mago? Ukrij kameru. Ljudi, ništa se ne vidi, bukvalno. Ne vidim, ko je brano tamo? E, ljudi, šmurke možemo odigrati. Kako je mago? Jelena, bre, kako vam isa. Ne, kako je mago? Samo kad panje mrak, imam žmurke. Dobro, kad je mago i žmurke. Sakri macu, ne smo mi vidjeti. Ljudi, laganica! Ljudi, laganica! Ljudi, laganice, da! Igramo žuć! Pa da se negi ovdje. Zunišite ovo, ljudi! A nemoj, smiri se! Neću, čuti! A što još ne kažem? Čuti! Ljudi, dobio se ovdje. I evo nas ljudi, idemo... Ljudi, i snimat ćemo... Ajde, čuti! Snećemo video! Sve nema video, uši od sve. Sad nema le, bravo za nas. Ljudi, kuja magla. Ljudi, snimat ćemo, da otvaramo. Evo. Jete, snimamo. Ljudi, stavit ću šal. Ljudi, mi ćemo snimati, otvaramo poklone, ja ću da otvaram, naravno, Elinić. Otvaram neki igrački, neki ble ble. Ja otvaram neke sličice kofu. Meni se zaledila ruka, majke. Ljudi, pa zakupne sličice futbolera, pišite nam. Pa evo ga ovaj glupan, jedan ovdje, ja čuvam, Ljudi! To su ovi ljudi, svi čuvari. Ljudi! Ne možeš niko i ništa vrati. Ljudi, ko skupnje? Ovdje ja idem. Ljudi, ko skupnje sličice? Evo bukalo svi za mene mazu. Ljudi, ko skupnje sličice futbolera? Sada, djelam se kamera za ledom. Čekaj da gažem šli. Ljudi, ko skupnje sličice futbolera, pišite nam. Ja ću da otvorim celu tu ti ovoliku kutiju. Ma jeste, jeste. Otvarat ću. Ovaj pokazuje nam srednji prst. Pogledaj, neće mi idu neki ljudi. Ovo je na kamionu, bukvalno nešto je zalepljeno. Srednji prst. A, gdje? Na kamionu tu iza. Bačno. Eto, ja vidiš. Andrijana je tu jednom prišla i slikala. What the fuck, bej. Motherfuck, mi ste su bili krv, šr, ajde, spavi, mrš. Ajde, what the fuck? Slušajte, ja sam dobio neku kucu. Ajde, muči iz toba. Nećem. Moj, foj, zmrdim. Zašto uvek kanalizacija zmrdi? Zašto uvek od nas zmrdi? A gdje, moja ruka je smrdila. Moja ruka se zaledila. Gledamo, moja ruka se zaledila. Najdje. Smrdi govance ili kanalizacija? Au, ne vidim kola, brate. Niče si ne vidim, baga fuck, brate. Ha? Niče si, baga fuck. Ja vam Nina, ono nije, ne moguće da je Nina. Pošto se neko vazi u kolici. Pošto je bukvalno magla izdana sve. Niče se ne vidim, brate. Mago je pao, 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 pao. Pa ljudi, ništa se jedva vidimo kola. Pa, rekao sam 1000 puta, aj smiri se. Evo ovaj šeta kucu pored puta, bravo za njega. Ili za nju, ne znam ko je ovo. U grize kuca, elastika smo čeva. Možemo da idemo na terenč. Maš kući, bre. Moćemo na teren? Moćemo na teren, znači. Ne, sad idemo kod nao kratiti krema. Ja moram... A ne, idem ništa od tebe. Ne bi se odmazila, ne odakle. I da moram pauziram, možda ne sam upravljala niti sa kamerom. Možda. Ede maca! Ede kiti, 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 kiti. Pa neću raspustiti dole. A da će da ide u grčku. Alo, vidjet će, alo, ovo. Ali što je glada? A da će vidjet će. U glas, znači.
Ne znam koliko može da izdrži već 4 minuta snima. Ali 5 minuta od kuće do ovdje. Ljudi, vidite moje nove cipele kakve su dobro. Ne zanimam. Ljudi, fušu pa ti fušu. Ajde, smiri se, molim, molim, ali molim. Velika fušina, brate. Aj, čao, ja stavim pauzu. Ja! I ljudi, evo izašli smo iz radnje. Evo, na... To sam morala, nisam mogla da stavim, pošto ću vidjeti kameru da bih stavila džep. Ne, i neću da imam. Imaš još 3000. Ne, mi neću da imam. A gledajte ovaj, kupili smo ono što nam treba. Malo što? Pa, si imao dovoljno na kafe? Ima još malo kuće. I ona žena tada nam da kao, evo ako fali za krem još 30 dinara, what the fuck. I kaže nama kus. Tako je naš dedo dao ovo neko. Ljudi, 3000 kusa, vidite, 3,10. Pa, vrađi ga. Gavanja, Gavanja, smiri se. Nisam kupio sljedeće popače, brzo! Gavanja, pola! Sati, papir. Aj se sati. Ljuča, što? Ja to pomeriš. A šta si je? Nisam imao doma para, pa viš. Nisam imao para, viš. Pa zašto sati ja? Nemam ni ja para. Nije para, Gavanja. Ono sam na cijelo spušao. Ona bi ti rado kupila ovdje pa na to. Ne, nisi imao para, glavonja, alo. Možda. Nisi imao para, ne se stiži. Kako brzo ideš, ne mogu ti uvati hod. Ne, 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 bravo za vas! Bravo za mene. Aj, aj ti ćemo da hodimo brzo za nas. Aj ti i vama da ti smijem. No i datar koji je za stranu. Imamo i kuće. Evo sam je obokalo. Dobar dan. Dobar dan. Nije da kažeš dobro, dobar dan. Dobro, gasi je parat. A? Gasi je parat zubo. Vrto, šta je to? A dobro kao, a čekaj, Andrija, pa tako si kao, šta? Kako da mi još ide? Kruči za njim! Gledaj, gledaj, ne vidite ga. Ne, što čekaj, ne vidim. Uvijek, kliči se dođi! Ajde, pusti ga ovaj. Vidim. Hvala. Ja sam vidjela već dva puta. To mi je dobro. A šta čekaš me, mislim ti devoj? Ja prvi put vidim je. Koga? Mi je prvi put ove. Izašla Leo! Brže vamo. Aca ima već devojko. Nemoj. Aca već ima devojko tako da. A tu već ima devojka, tako da, Nevena i... Ti, ja ti je uzem. Ima tu devojku. A tu stavljaj. Ne znam kako se zove. A ja znam. Aha, kako? Budila, neću ti kažem. Ti, ja sam zaljubio. Ajde, kažem. Jb, ono, nana, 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 nana. Nina. A. Ne, ko je ono, what the fuck, osakraće, ko je ono, what the fuck, ko gleda patike. Evo, meni su za oči. Meni su za oči. Lea, srećni praznici! Srećni praznici, Lea! Srećni praznici, Lea! Ode, Lea. Lija. A da, ođe. Trči za njim, trči, trči! Trči za pavljom, ljudi mnogo idu ljudi, tako da pauziram. Ljudi, bukvalno, minuta snijem, kaže plađe. Ljudi su otišli iza nas, ljudi su otišli iza nas. Pogledajte koja je makla, stvarno pokaš. Ništa se ne vidi, ali ništa, pogledajte ovo. Pluga se uopće ne vidi. Malo koja. Ulazim u ulicu. Gledam da vode što ne vidi. Ali ta žena je fina, sad onda kao kus od 30 dinara je možda za krem. Ali ovo je žena? A ta, ne znam ko krem uzim. Da li da uzim ovaj? Ne, pa ne pare taj. Jao, pa ne kako je da uzim taj. A? Ja
Imam 20 dinara, nemam 30. Ko? Ja. Da imaš 20, ti imaš 10 dinara sić. Ti kupio kesu, da ćeš se pala. Ja imam samo 20, nemam 10. Daj 20 dinara, imam. Anja! Ovaj ne vidi od magle, da mu kuće, gled protiče, kroz kuće. Ode on! Ode on! Ode on! Gledaj se! Kaže, ne vidi, daj mu kuća, ode! Si gleda, kuće mi! Ajmo, kuće mi! Nemo je! Natka, Rea! Rea! Rea, crna si ne vidite! Ode iza mene! Rea! Evo, evo, eto, Rea! Poljubit ćeš me! Tp. Uuu, zamrzla mi se ruka. Mi pošmo ti bere. Dođeš za njega. Ne znam da vidite. Ovako će. Gledaj. Gledaj tu labu da ovo. Ne znam da vidite. Mene zanima. Ljudi, juče mi je bio koncert, imam još riblje kosti. Što mi je Lena napravila, nego mi je hladno. Gde ćemo? Smrzla mi se ruka, malo da snijem buđe. Uaa, Rea! Šta sad radi, Majkević? Vidi se, au! Ako mi ti svi daju da... Da vam mati već mi da... Doći se moja čini, Sofija! Ako ti komentar što ti prijatelj, ćao!